Ідеальна хвиля за знову температуру понад 17 ступні на слунку стимулувала земледільців, які мають вегші поверхності, щоб почали шатву цвікли, культури, які з ярніх окопанінок перша на шори зашаться. 10. март je otprilike početak setvenih radova u setvi šećerne repe. Evo danas ipak imamo proizvođače koji kreću sa setvom u 2015. godini. Tamo gde su uslovi zadovoljavajući, nalazimo se u ataru Crvenke na Telečkoj visoravni. Ovde su, situacija je takva da nije bilo previše padavina, nema vodoleži i može se neometano krenuti sa setvom. Jeste da su ovo možda preuranjeni rokovi za iz ugla nekih proizvođača, međutim za one koji imaju veće setvene površine, oni se opredeljuju da jednu nedelju ranije od ostalih krenu kako bi sve svoje setvene radove blagovremeno obavili. Optimalni termin za šatvu sredog marca, ta produkovatelje, ktori imaju menši površnosti, čekaju i šaju poznijiše. Товарочна шатва цукрової цвіклі буде на значно редукованих поверхностях, понеже порасти у главним барзні задоволені за спрошлорочним відношенням цукровнів у своїм кооперантам, вторим і попри підписаних контрактах, накладно зменшали обіцяну ціну.